ovaj putu još bolje i da probamo da napravimo nešto i više nego što je on mogao u datim okolnostima. Ne bih mnogo odužio, niti vam uzimao vreme, ali imao sam obavezu ovako da vam se svima obratim. Želeo bih prvo da se zahvalim svom timu koji me je na lep način uveo u ceo ovaj posao. Objasnio mi kako stvari funkcionišu, šta se radi. Ja sam to pokušao na neki svoj način malo da unaprijedim. I naravno da, evo, posle 5 godina se i vidi. Imali smo priliku da napravimo i jedan dan otvorenih vrata, takozvani, gde je bilo prilike da se vide sve ta mekanizacija, mašine i oprema s kojom radimo, a koju smo nabavili u prethodnih 5 godina. To je potpuno drugačija firma sada nego što je bila ranije. Meni će biti drago da to uspostavim kao neki jubilej, ili odnosno kao neku obavezu ovog puta, da svake godine bar jednom napravi taj događaj gde će svi naši radnici, deca naših radnika, ali zaista bi voleo i naši dragi penzioneri da nam se pridruže i da pogledaju malo kako firma izgleda danas i da se prisete kako je nekad bilo, pa nek sami procene da li je bolje ili lošije. Svakako želeo bih da se zahvalim i radnicima, jer sam ovaj trud i posao i mene i mog tima da od ovog puta napravimo lidera na tržištu ne bi mogao bez njih, ne bi mogao bez vas, bez vašeg rada. Ono što vi dnevno pokazujete na terenu, ono što vi dnevno radite je rezultat u stvari onoga što mi uradimo. Naravno, želeo bih da se zahvalim i dragim penzionerima što su nas upriličili svog dolaska i zaista mi je drago da vidim ima vas dosta, voleo bih da vas vidim i više, ne znam da li su svi uspeli da dođu, ali bi mi bilo drago da i sledeće godine kad budemo pravili 61. i 62. i 70. i sve druge godine da budete sa nama i da zajedno sa nama uživate u ovom rezultatu. Naravno, želim da se zahvalim i ovom divnom timu i domaćinama, gospodinu Ljubiši i njegovoj divnoj supruzi koji su nam upriličili sve ovo ovde. I naravno, ništa manje važno, moj dragi Sloba i njegova ekipa koji će napraviti ovde jednu divnu atmosferu da svi zajedno uživamo. Ja vam želim svima puno zdravlja, puno sreće, vama i vašim porodicama. Živeli i čujete se.